Uživo smo na iseljenju porodice Aksentijević. Njima su ujutru na prevaru upali policija zajedno sa izvršiteljem i oni sada obijaju kuću. Negde oko 8:20 sin me je zvao koji je bio u stanu, spavao je, čuo je buku na ulaznim vratima. Neposredno posle toga su razvalili metalna ulazna vrata i policija je ušla kao asistencija izvršitelju koji kod sebe nema nikakve papire na osnovu kojih ulazi u stan. Ne može. Znači, hoće da mi uzmu ličnu kartu, neću više ni da im dajem ličnu kartu, nisu zaslužili. Kad možete vi na prevaru, mogu ja vama da ne dam ličnu kartu i to je to. Evo sad ćemo mi da vidimo da li možemo da uđemo sa neke druge strane. Samo nisam mogao to pred policijom da pričam, sad ćemo da vidimo. Gospodin, vaša lična karta. Dobar dan, evo. Hoće, evo, odmah nas legitimišu. Damo za vas isto koliko. Ličnu kartu. Da ćemo posle imati možemo mi i mi vas. primjeno, hajde stranice. Evo, gospodin Radojičić. Gospodin Radojičić, samo da vidimo vašu značku. Zabarikadirali su stan. Ponovo da ponovimo, znači bez ikakvih papira su upali, izbacili su dete na prevaru, rekli su kako ga je majka zvala. Pretili krivičnom prijavom. Pretili su krivičnim prijavom, znači to je policija, čisto da znate šta oni rade i čime se bave. Unutra je sada izvršitelj. Najkraće rečeno, desilo se to da je jedan izvršitelj prodao stan sinu od drugog izvršitelja bez znanja vlasnika. Znači, to se desilo, znači... Bez javne licitacije. Bez javne, mislim, bila je licitacija, samo što za tu licitaciju nije znao niko, razumete? Oni su otplatili, znači, jedan veliki deo svog duga, onda je sudski, taj neki procenjivač, ili kako se već zove, on je procenio da banka može da proda njihov stan, iako su oni taj dug otplaćivali, znači jedna potpuno kriminalna, banditska priča, u koje su umešani sve one institucije koje su umešane u sve prevare u ovom društvu. Znači, imamo policiju, imamo banku, imamo izvršitelje. Znači, jedan trio fantastiko kriminalni. Znači, ovaj stan je kupio sin od izvršiteljke, koju svi u narodu u Kragujevcu znaju kao čisto kriminalca, ne mogu sad se setim imena, znate vi ime? Kako se zove izvršitelj? Danica Čolović. Znači, sin Danice Čolović je ovo kupio na nejavnoj aukciji za smešne pare. Od koliko para? Nešto 10-20.000, nešto smešno. Ma koga advokata, bre, šta piše to više ljudi? Nema advokata. Znači, advokat je zvao, rekao je da javnost mora da bude da učestvuje u izvršenju, to jest da nadgleda izvršenje kako ovi ne bi krali. I sad, advokat je to rekao, mislim da njih boli kurac za advokata, boli kurac, znači kažu ovde lepo, na nas ne zanima to što piše zakon, mi branimo svoj zakon. Njihov zakon su njihovi nadređeni su kriminalci, znači njihov zakon je kriminal, to je to. Evo sad, bravar je došao. Platit ćemo ti mi dnevnicu, nemoj da radiš. Nemaš ti ženu dnevnicu. Ajde. Spasno, samo što, druže, ne moraš to da radiš. Ti se povučeš i ovo prestaje. Bravaru! Dođi ti damo Bravaru! Evo, pare! Bravaru! Pa vi ste nekog probudili jutros kad ste došli, kaže policajac, probudit ćemo ljude, pa vi ste jutros dete digli iz kreveta i izbacili ga iz stana. O čemu se radi? Probudili ste dete. Bravaru, novac! Dođi bravaru pare da uzmeš, Matore, skupili smo pare, evo... Možeš 200 da uzmeš ako izađeš odmah. Bravaru, deći ti duša, brate, ti si radnik, izdao si, bre, svoje ljude si izdao, razumiješ? Ti si radnik, nisi policija, nisi ovi... Znači vidimo ovde lica ljudi koji rade protiv naroda, koji zarad svojih malih privilegija, da bi možda otišli ranije u penziju ili tako neku glupost, izbacuju ljude na ulicu. Izbacuješ druge
radnike na ulicu, kako ti nije žao, neće ti... Ovo je lice nepravde, ovo su predstavnici nepravde. Znači, šta su policajci? Policajci nisu ljudi. Policajci su roboti. Najobičniji roboti. Znači, oni ništa, oni samo izvršavaju naređenja. Znači, kao ono dugme. Pritisnite crveno dugme i onda on stoji ovde dok mu se ne pritisne drugo crveno dugme da ode odavde. Znači, to je klasična robotska priča. Znači, oni uopšte nisu ljudi. Znači, oni su potpuno dehumanizovani. Njihov posao njih potpuno dehumanizuje. Znači, oni uopšte nisu ljudi, oni su najobičniji roboti koji izvršavaju naređenja najobičnijih kriminalaca. I to se dešava već 150. put na ovim iseljenjima. Izvršitelj je unutra sam 3 sata. U prethodnim izvršenjima se dešavalo da ova, kako se zove, policija i izvršitelji otimaju vredne stvari i da se to više nikada ne nađe. Sada je izvršitelj unutra sam 3 sata. I izvršitelj je ko zna koliko zlata pomažnjavao, bele tehnike, televizora i svega. Znači, privatno obezbeđenje je upravo došlo da sklanja ljude, narod sa javnog mesta i da pomogne izvršitelju. Evo, privatno obezbeđenje ovdje. Pa nemaš ni legitimaciju, bre. Kako oni mogu prođu? Ko su oni? Ko su oni? Ko su ovi ljudi? Pokaže znači ko su. Ko ste? Ko ste vi, bre? A gde ćeš, mi nismo službeno lice, ne možeš da prođeš. Mi smo ni mi službeno lice. Ne može, zgusti se tu. Znači, policija sad omogućava privatnom obezbeđenju ovde da gura narod i da ulazi unutra. Ko ste vi? Dajte legitimacije, alo! Kriminalci! Alo, dajte legitimacije! Batinaši! Poslali su batinaše plaćene da biju ovde ljude. Koga ste doveli? Ko ste vi? Ko ste vas trojica? Dajte legitimacije, ajde. Ma kako da kad nema ništa. Nema, čovjek je privatno obezbeđenje. Ako oni prođu, idemo i mi, ako oni prođu, idemo i mi. A to svakako to nema pravo. Ovo neki batinači, šta je ovo? Postavljaju neke navijače sa stavoma da nas bije. Ako prođu, ulazimo i mi. Sa desne strane i pita se kako se... Kako oni mogu da prođu? Ajde na levu, verovatno... Objasni nam kako mogu da prođu. Ko su oni? Odgovor! Ajde, Ako mogu oni, možemo i mi. Ako mogu oni, možemo i mi. Doviđenja. Doviđenja! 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 Lopovi, bre! Malo pre je komora izvršitelja poslala 3 ćelava, ogromna batinaša, privatno obezbeđenje, neko ko je pokušalo da prođe unutra, nikakve legitimacije, nemaju ništa i pokušali su se probiju kroz narod, policija je htela da ih pusti, dakle narod ne puštaju, privatne batinaše ovde koji su verovatno i naoružani su hteli, ali sprečeni su i oni su se povukli za sada, ali ne znamo šta će sledeće da se desi. Molim vas, kogod može neka dođe. Alo, bre! Ajde, nemoj koji njega! Nemojte mi neko udara prisu vas, bre! Prijatelji policajaca, bezimeni ovaj smradi prošao se. Kaže, evo ovdje,
čuvate, bogate, čuvate, bogate.